Da, dai, mora, jer je za koliko mušnara je uradiš za 17 sati? No, tukla sam nekde po 8-9. Tukla se, da? Je, poteži. Kaže, šta znači to, čoveče? Ti bar dao da jedni stove do duše od robene jedni. Ne, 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 nije problem, nije on što da hrani, Mislim, nisam imala vremena da jedem. Ali je top. Ili da? Da, i ako radiš kao... Koliko kucnije kad ima pavlake? Možda ima kolima, neki sandvič. Ne, što... A je, pa šteta, da. Narezak neki, da. Ne, ali ovaj, reci mi, tera te po autoputu da šetaš? Radila sam, da. Išao sam sigurno do Zagreba. O, brate, pa kako si prešao granicu? Pa isto kao i sve. Ćao, ja sam Žaki Nova. Iz imena. Dobra si riba. Hvala ti. Gledala sam te. Ovej. Hit. Ko je kit? Hit, hit. Nisi razumela. Ne, gde ti bubice, izvini. Pa nemam. Nisu mi dali znaju da se neću zadržavati. Možda samo da poradim to što idem. Da, odradiš mi se što. Dobro si, malo. Sve se opustiš. Mala je nova, mala je nova. Ne smijem da kažem da je ovo top, top ovo. Da.